Pomože Bog, dragi šestaci. Danas ćemo pričati o Božiću. Znate sami da nam se ovaj veličanstveni praznik približava i onda je to zgodna prilika da malo porazgovaramo zašto je taj praznik toliko dragocen, zašto je važan, zašto ga proslavljamo svake godine i da vidimo zbog čega je to taj događaj Hristovog rođenja ostavio tako veliki i neizbrisivi trag u istoriji čitavog sveta. Dakle, ako se sećate, pričali smo o tome i ranije, istorija našeg sveta je podeljena na dve velike etape. Na onaj period pre Hristovog rođenja i onaj nakon Hristovog rođenja. Vidite, taj moment kada Sin Boži silazi u naš svet, kad postaje čovek, kada se tu rađa među nama kao jedan od nas, je toliko promenio svet da kada bi sada probali da uporedite svet pre Hristovog rođenja i ovaj sad, videli bi koliko se mnogo razlikuje. Sigurno sam da se sećate kada smo pričali u petom razredu da je Bog, stvarajući svet, imao nameru da naš svet zajedno sa njim postoji večno. A njegov plan je bio da se to ostvari tako što će ljudi i on biti u neraskidivoj zajednici. U tome ste već toliko puta imali prilike da čujete. Međutim, da bi to bilo moguće, bilo je neophodno da Sin Boži siđe se nebi i postane čovek. Da se Bog prilagodi nama. Da bi im uopšte ta zajednica sa Bogom bila moguća. Zbog čega je to tako? Razlog je jednostavan, dragi moji. Bog je toliko moćan, toliko veličanstven, toliko silan, da bi, ako bi mu se čak i samo malo približili, apsolutno istog trenutka od celine njegove energije, bukvalno nestalo. Mi smo slaba, krhka bića i kako možemo uopšte da se približimo njemu koji je toliko moćan? Da bih opisao kolika je to neverovatna moć, ja ću recimo da upotrebim nekoliko slikovitih primjera. Recimo, zamislite što bi se dogodilo s tim kockicom šećera kada bi se ubacilo u okean. Istog trenutka bi se, dragi moji, stopila i ne bi bilo nikakvog traga od nje. Ili, recimo, što bi se dogodilo kada bi neka kometa, recimo, krenula ka suncu. Pa, znate i sami, da bi se vrlo brzo istopila i jednostavno ne bi postojala silina sunčeve svetlosti i toplote bi je potpuno istopila da od te komete jednostavno ne bi ostala ništa. Ali, već smo rekli, Bog ne želi da mi nestanemo, nego da postojimo večno u ljubavi sa njim. Zbog toga je on imao plan da se Sin Boži rodi kao jedan od nas. Da Bog siđe na zemlju i postane čovjek. Ali za to mu je bila potrebna naša volja, naše odobrenje, naša želja da budemo sa njim. I upravo to, taj izbor, da li želimo da budemo sa Bogom ili ne, da li želimo da prihvatimo dolazak Sina Božijeg u naš svet, je zapravo bio zadatak koji je stajao pred prvim ljudima, pred Adamom i Evom, a kasnije zapravo to je bio zadatak koji je stajao pred svim ljudima od prvih ljudi, naših praroditelja, pa od današnjeg dana. Međutim, kako su se prvi ljudi odvojili od Boga, nastaje taj period kada se Bog trudi da pronađe neku novu ličnost koja će umjesto Eve reći to čuveno da Bogu, da neka bude volja tvoja. Bog, dakle, i nakon odustajanja naših praroditelja nije se odrekao svog plana. Samo je sada tražio novi način kako će da ga ostvari. I bilo je potrebno zaista dosta vremena da Bog pronađe način da uđe u naš svet. Da pronađe nekog ko će pristati da u naše ime prihvati dolazak Sina Božijeg u svet. Zbog čega je taj dolazak Sina Božijeg u svet za nas toliko važan? Zašto ga proslavljamo? Zašto mu se toliko radujemo? Znate i sami da je naš veličanstveni svet koji je stvoren. Ima svoj početak, ima svoj kraj, ima svoje vreme trajanja. Mi bez njega ne možemo da živimo. On je naš dom. On je za nas kao majčina utroba. On je kao, recimo, čaura za leptira ili kao neka pećina za neko biće koje živi u njoj. On je mesto gde se osjećamo sigurno da postojimo i bez njega ne možemo. Ali u tom domu, u toj majčinoj utrobi, u toj čauri, u toj pećini,
postoji za nas jedan ozbiljan problem. Postoji prolaznost. Postoji vreme koje traje i koje nas neminovno vodi do naše kraja. Ali mi imamo potrebu, želju za trajanjem koji nema kraja. Imamo potrebu da postojimo večno. I imamo samim time i potrebu da kao dete se rodimo, da ugledamo svetlost dana. Imamo potrebu da kao leptir izađemo iz te opne, iz te čaure. Imamo potrebu da izađemo na svetlost dana iz te pećine, da ugledamo sunce, da ugledamo svet koji nas okružuje, da ugledamo lepotu, svetlost. Imamo potrebu da udahnemo dah večnog života. Ali koliko god bili sigurni živeći ovde i osjećajući s druge strane taj dah prolaznosti, mi znamo da je nama nemoguće da izađemo iz ovog prostora u kome živimo. Mi ne možemo kao leptir da izađemo iz čaure, mi ne možemo iz ovog sveta u koji nas okružuje i da izgođemo. Sad, i odlazak sa naše planete je već preveliki zadatak za nas. Suviše je komplikovano. Kamo li zamislite da promo da izađemo iz čitavog svemira? Pa to je stvarno nemoguće. Ali nešto drugo je moguće. I to što je drugo moguće, to je ono što se i dogodilo. Mi imamo potrebu da izađemo izvan granica prostora i vremena. Ali to ne možemo. Ali zato onaj koji je izvan tih granica može da dođe kod nas. I to želi. Bog, dragi moji, je želeo da uđe u naš svet i da u naš svet unese upravo ono što nam je bilo potrebno. Da unese večni život, iskustvo Carstva Božijeg, da osetimo da je Carstvo Božije već tu. Da ovaj naš svet se preobrazi poput gusenice u leptira i da postane potpuno novi, drugačiji, bolji od onog koje je sada, da postane Božje carstvo. Vidite, upravo to je ono što se dogodilo Hristovim rođenjem. Onda kada je devojka Marija prihvatila da rodi Sina Božjeg i kada je Duhom Svetim u njoj začeto dete, tog trenutka se desio taj neshvatljivi prodor večnosti u istoriju. Desilo se da je Carstvo Božje već sada tu među nama. Da je, zamislite, ušlo u jedno ljudsko biće. Sva večnost, sva lepota, sva istinska radost ovog sveta, sva istinski život se, zamislite, slio u jedno tako malo i krhko biće kao što je bila Bogorodica. A time što se slilo u nju, taj večni život je došao i postao prisutan tu među svima nama. I kao što je Hristos dao sebe i ušao u jednu devojku, tako zapravo on želi da se da svakome od nas. Hristovim rođenjem došlo je do neverovatne promene. Ta mračna i hladna pećina je postalo jedno mesto neverovatne lepote. Tu, u podnožju, ispod površine zemlje, zamislite, počeo da se rađa novi život. I to život koji nema kraja. Život koji se deli svima koji žele da ga uzme. Zato mi, dragi moji, proslavljamo ovaj veličanstveni dan. I ono što je važno, mi, proslavljajući Božić, mi ne slavimo samo Hristov rođendan i govorimo, aha, pre 2021. godine Hristos je rođen. Nije to naš cilj, da se samo sećamo onoga što je bilo, nego i više od toga. Učestvujući u životu crkve, mi zapravo želimo da učestvujemo u tom događaju i da se to Hristovo rođenje za nas desi sada, ovog trenutka. Da se Hristos rodi u svakome od nas. Vidite, zbog toga je ovaj događaj toliko važan. Tu se krije još jedna tajna. Onog trenutka kada je Hristos rođen u onoj maloj Bitlejemskoj pećini, zapravo Hristos ulazi u naš smrtni svet i dešava se taj neverovatan preobražaj. Zapravo, čitav svet već tog trenutka je počeo da korača iz smrti u život. Proces vaskrsenja je već sad počeo. I to je ono što je ključno. Upravo to je onaj razlog zbog koga je Hristos i došao u ovaj svet. Hristos je došao da pobedi smrt i da nas svojom pobedom
prevede iz ovog prolaznog u večni život. Od mene za ovaj čas toliko. Do nekog narednog ja vas najsrdačnije pozdravljam i želim vam svako dobro od Gospoda. Živi bili.